gledalci, vi pratite nastavak razgovora sa gospodinom Slavkom Nikićem. Imali ste priliku u prvom delu da čujete obilje informacija i komentara na aktualne događaje. U drugom delu nastavljamo razgovor o tome u kom pravcu idu pregovori Beograda i Prištine, kako se to često navodi, dakle, zvanične srpske vlasti i nekakvih privremenih institucija ili kako god da ih nazovemo u Prištini, jedne međunarodno, makar da su Ujedinjene nacije u pitanju, nepriznate takozvane države Kosovo. S druge strane, naravno, bit će ovde reći i o tome da li je, dakle, ministar inostranih poslova Ivica Dačić kontradiktoran u svojim izjavama, na što je i reagovao gospodin Nikić u prethodnom periodu. Svakako ćemo pričati i o porodicama kidnapovanih i nestalih i o tome na koji način oni pokušavaju da dođu do pravde i istine za 3000 kidnapovanih Srba, za koje se ne zna ni gde su im posmrtni ostaci, ni na koji način su skončali. Dakle, svi oni koji su 99. godine praktično nestali sa lica zemlje. I što je ostalo kao nekakva potpuna misterija. O trgovini organa će takođe biti reči, kao i o poseti, odnosno razgovoru Eliota Engela sa predsjednikom Republike Srbije Aleksandrom Vučićem. Dakle, ostanite uz nas, u narednih 45 minuta ćemo razgovarati o ovim temama. Gospodine Nikiću, dakle, kritikovali ste predsjednika Vučića zbog izjava nekada i zbog načina koji vodi politiku sada. Da li smatrate da se u ovom trenutku prave slične ili iste greške kao 90. godina kada je u pitanju politika prema južnosrpskoj pokrajini? Dobro pitanje, dosta iznenađujuće za mene. Sećamo se krilatice i posle Tita Tito, je li tako? To je bilo posle smrti našeg najvećeg sina. Tada je početkom 90. godina, da bi se na neki način stavilo do znanja svetu kako je Srbija u stvari država koja jeste spremna, odnosno tada Jugoslavija, da na čelu Jugoslavije bude Albanac, da su odlučili da penzionisanog zastavnika, izuzetno poštenog čovjeka i dobro kog sam lično poznavao, stanove samo dva ulaza dalje od mene, u ulici Maršala Tita u Prištini, Sejdo Bajramović postaje predsednik države preko noći. To je imalo na neki način neki zadatak koji je, odnosno, to je dalo neke rezultate, ali kratkoročne, vrlo kratko. Sve je to imalo jedan kontraefekt. A sada se pojavljuje opet lojalni Albanac u liku Demberiše, koji svako jutro objašnjava Srbima šta bi trebalo da rade, a onda, onako nesmotreno, gospodin Hašim Tači iz njegovih usta, pa iz njegovih usta gospodin Ramuš Haradinaj i ostala gospoda koju on proziva. Nemojte da se lažemo. Ne postoji Albanac koji može da ide na prostoru Kosova i Metohije, da ne radi za albansku službu, a da radi za našu. Sve ostalo su priče neozbiljne. Što znači, nemam ništa protiv Demberiše, ali jednom sam gostovao s njim u emisiji i on je tad garantovao da više droge u Trnovcu nema. Ja sam garantovao da ima. Emisija se završila, sve je to prošlo, ali posle dva dana čovek sa 4 kg heroina je iz Trnovca i uhapšen. Niko ne reaguje na to. Šta hoću da kažem, nije to bitno što sam ja bio u pravu, bitno je što se i dan danas narod srpski dovodi u zabludu i laže, predstavljaju mu se ljudi za velike dobročinitelje i velike zagovornike, ajde da kažem, ne samo srpskih interesa, već i srpskih nekih dešavanja ovoga vremena. U stvari, oni to nisu. Drugo, Aleksandar Vučić je imao, posle sastanka sa najvećim krvnikom srpskim, koji je najveći lobista šiptarski, o problemu Kosova i Metohije, on je imao konferenciju za novinare. Pažljivo sam ga slušao i tu je on rekao otprilike ono što svi znamo, ali i nešto što je vrlo nesmotreno. Citiram Aleksandra Vučića. On je govorio o
načinu borbe koji Srbi na prostoru severa Kosova vode trenutno, tražeći pravdu za sebe, on ih je uporedio sa načinom borbe koji su nekada Albanci vodili protiv Srba. To je dosta nesmotreno i sva je sreća što to nije tačno. Jer ako je tačno, moramo da budemo svesni činjenice da je na kraju te borbe koju su Albanci vodili protiv, odnosno, hajde da ne kažem protiv, oni su vodili protiv vlasti, da ne kažem protiv Srbije, je bio rat 1999. godine. Da li nam je to Vučić Aleksandar jutros najavio rat? Jer ako je doveo, ako je napravio jedno poređenje, znači isti način borbe su preuzeli i Srbi, to podrazumeva neku novu 99. godinu. Ja znam da to nije tako, a da to nije tako govori sledeća činjenica. Nijedan od Albanaca koji je napustio državnu instituciju tih početkom 90. godine, odnosno 91. 92. koje godine su još oni sve to radili, nije potom odlučio da se vrati. Srbi su u jednom trenutku napustili, podneli ostavke, posle par meseci su se ponovo vratili na ta mesta. Tako da, način borbe je drugačiji, situacija je drugačija, sve je drugačije. Ne može da se poredi. Zašto to Aleksandar Vučić radi? Ne verujem da je zlonamerno, lično mislim da nema dovoljno dobre podatke. Rekao sam u više navrata, ponovit ću još jednom, nije problem to što Aleksandar Vučić ne poznaje Albance sa prostora Kosova i Metohije. Problem je što ne poznaje ni Srbe sa prostora Kosova i Metohije. Sve će ovo pući jednog dana kao atomska bomba. Ne mora da znači da će to pući sa albanske strane. Može da pukne i sa srpske. Ja sam u kontaktu sa Srbima sa prostora Kosova i Metohije. Znam tačno šta misle, znam tačno šta, kako komentarišu bilo koju situaciju koju mi gledamo i slušamo u sasvim nekom drugom izdanju na prostoru Kosova i Metohije. Tako da moramo da budemo svesni činjenice da se od laži nikakva pita ne pravi, da ovi koji po jutarnjim programima komentarišu situaciju na prostoru Kosova i Metohije ne rade ništa zlonamerno, ja lično verujem, ali jednostavno oni ne poznaju način razmišljanja Albanaca kojima se obraćaju, odnosno o kojima oni mišljenje iznose, i to ide sve dublje i dublje u neizvesnost. Kako će se to završiti, ja se plašim toga, a da će se završiti dobro za nas Srbe neće sigurno, pogotovo ne za Srbe koji žive na prostoru Kosova i Metohije. A da li se recimo, gospodin Nikić, može reći da je gospodin Drecun neko ko ne poznaje Srbe, dakle, iz južne srpske pokrajine? Ne razumem pitanje. Kako je moguće da vi možete i da imate pretpostavku da on poznaje? Znate li, od kad, do kad je on živeo na Kosovu? Nikad. Kad je on proveo vreme na prostoru Kosova i Metohije? U vreme bombardovanja. Nešto 98. išao kao novinar i radio neki novinarski posao. Ali iz njegovih usta ratovanje i borba ne izbija. Ali obavezno oko sebe pokupi neke Nepali puške koji ne mogu da mu protivreče. Ispred mene to niti sme, niti može da kaže. Drecun nije svestan šta radi. Pogotovo u poslednjih par meseci. On takvu tragediju navlači na vrat Srbima na prostoru Kosova i Metohije da je to neverovatno. Ja ne mogu da verujem da postoji čovjek koji može da se transformiše kao Drecun. On je bio prvi lobista srpski da se podrži vlada gospodina Ramuša Haradinaja, kako ga je on nazivao. A sada ga pljuje najstrašnije i vređa. Tada ga je nazivao gospodinom i da kažemo zašto. Zato što je trebao da bude neko ko će pomoći da se formira ta vlada, da bi on ušao u našu vladu. Da bi on sebe ugnezdio tu. A sada pljuje da bi on ostao opet tu gde je. Ne može. Takva transformacija, rekao sam kada je Aleksandar Vučić došao na vlast, nije me razumeo, on nije bio svestan da sam mu ja više dobra mislio nego svi ovi koji mu poltronišu tu. Ja sam rekao, vlast koja dođe na krilima izdaje. Ona odlazi na krilima tragedije sopstvenog naroda. Ako nije kriza i ako nije tragedija, ovo što se dešava nama sa prostorom, odnosno sa Kosovom i Metohijom, onda šta je?
šta je. Odlično je u jednoj knjizi napisao, da ga ponovo pomenem, Radivoje Papović, ja ću to parafrazirati, on je napisao, pa s obzirom na to kako se mi danas ponašamo, možda nas Kosovo više i ne sleduje. U tom stilu, neka mi ne zameri Radivoje, ali otprilike tako. Mi kako se ponašamo, ne. A moje, ono što ja mogu da kažem, zemlja hrani samo onoga ko je spreman da je brani. Nikog drugog, nema šanse. A mi smo odlučili da predamo svoje parče zemlje, ne bi li nam rekao neko kako smo dobri. Zakačili su neku šargarepu koja se zove Evropska unija, neko nosi taj štap, za Aleksandrom Vučićem idu Srbi sa prostora Kosova i Metohije, kao jagnjad za vukom koji im je zaklao majku, odnosno ovcu. Što se to dešava s nama? Mi smo izdržali, naši stari su izdržali albansku čizmu, a mi smo se sad uplašili od vlasti iz Beograda, ili nam je veoma važno da se neko iz naše porodice zaposli negde. Neka zapamti Aleksandar Vučić i ova vlast. A vi Srbi, braćo moja sa prostora Kosova i Metohije, imajte u vidu, i ta radna mesta će nestati preko noći ukoliko se bilo šta ozbiljnije desi na ovim prostorima. A da će da se desi, govori ovo veliko naoružavanje. Srećne države kupuju traktore, a sve države na ovim prostorima koje su stvorene od republika bivše SFRJ se naoružavaju. Mi se hvalimo s tim. Dok narod umire gladan, dok se preko noći povećavaju znači računi za plaćanje grejanja, 300% za jednu noć su povećani u Srbiji. I to je preživeo Srbin. A onda se neko hvali kako je stabilizovao državu. Pa kad uzmeš od građana sve, kako da ne stabilizuješ? Lako je stabilizovati. Aleksandar Vučić treba da kaže, da odgovori Srbima na prostoru Kosova i Metohije. Mene sad ne interesuje ni njegov odnos sa opozicijom, ni ovi mitinzi, ni ovi protesti, ništa me ne interesuje. Interesuje me samo da mi odgovori na pitanje. Pošto je Srbija ogromne pare uložila u naoružanje, hoću da mi odgovori na pitanje koje glasi da li će svim sredstvima braniti Srbe na celom prostoru Kosova i Metohije ukoliko Šiptari odluče da izvrše egzodus kao što se priča, da ih proteraju, da završe genocid na Srbima na prostoru Kosova i Metohije, ili neće. Ako hoće, neka kaže, i zbog toga što sam ja na ovaj način bilo koga uznemirio, neka me kazni, neka me zatvori, neka radi šta god hoće, ali neka mi kaže da su Srbi na prostoru Kosova i Metohije bezbedni, a ne neke priče u širokom luku, Srbija će pobediti, ajde još neki stih pa da napravimo pesmu. Onda mi priča on ko će gde da pobedi, jer svi koji su iz njegovog okruženja na Kosovo gledaju kao na državu gde je gvozdena granica sa nama, a pričaju kako je to deo naše države. Da bi to bio deo naše države, treba da nam kaže da li će braniti Srbe ukoliko Šiptari odluče da kolju i da pale. One večeri kada su hapsili po Kosovskoj Mitrovici, ja sam video da neće. Tu je bilo razbijenih glava. Odlično je prokomentarisao jedan Srbin, mlad momak, koji je rekao, pa šta je ta crvena linija predsjednika Vučića, hoće li da nam kaže, da znamo da je mi ne prelazimo, nego da trpimo. On nam kaže crvena linija ako se napadne jedan Srbin, veče pre egzodusa, koji su napravili tim hapšenjem. Sutra dan kasapnica, sve prebiju, sve pretuku što nađu pod tim srpskim porodicama, reakcije nema. Ovi naši šalju flastere, ko je ovde lud? On sa njegovom ekipom komentatora za jutarnji program, sa njegovom ekipom lažovčina koji glume velike ministre, koji su bili u svakoj vladi, koji su mogli i sa DOS-om i sa zločinačkim udruženjem, koje ja, znači, bukvalno optužujem i za ubistvo Zorana Đinđića. Šta on misli? Da mi žrtvujemo, da mi ostavimo Hašimu Tačiju i Ramušu Haradinaju još 100.000 Srba kojima treba izvaditi organe, je li tako? Srbi, obraćam se sad i porodicama kidnapovanih i ubijenih Srba. Nemojte da kucate na pogrešna vrata. Vi tražite od zločinca da vam kaže gde vam je ubio rodbinu. Neće da vam kažu oni to. Ja i kad sam tražio od Albanije, ja nisam tražio od izvršioca, ja sam tražio od tužioca da kaže gde su pokopani ostaci Srba kojima su povađeni organi. Svi ćute. A naše službe
ćute, i to je veliki greh. I Srbi sa prostora Kosova i Metohije, čiji su najmiliji kidnapovani, počeo od Sima Spasića pa naniže, treba da se uozbilje i da pitaju bivše načelnike, bivše čelnike resora državne bezbednosti, vojske, vojne obaveštene i vojne bezbednostne službe, gde su posmrtni ostaci, kako je moguće, sve podatke imaju, sve službe, jedino ne znamo gde je 3000 Srba. Znači, neko se igra sa Srbima na prostoru Kosova i Metohije. Nesvestan toga da će to izazvati haos i videće da se igrao i sa Srbima na prostoru centralne Srbije i na kraju sa Srbima u celom svetu. Nepošteno je to što rade. Gospodine Nikiću, šta po vama treba da uradi predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić? Na koji način da odgovori Albancima s jedne strane, dakle zvaničnoj Prištini, na koji način treba da odgovori, dakle, svim pritiscima koje dolaze s polja? Da li je bilo kakva reakcija na severu južne srpske pokrajine uvod u nekakav ozbiljniji konflikt i sukob i dokle to može da dovede? Evo konkretno, dakle, ima mnogo zamerki aktualnoj politici vlade, dakle, ima zamerki i na to što se s jedne strane priča o razgraničenju, čiji koncept niko ne razume, jer se ne zna na što se misli konkretno kad je razgraničenje u pitanju, a s druge strane imamo aktivnosti Ministarstva spoljnih poslova na povlačenju priznanja. Ajmo da idemo redom. Izvolite. Prvo, na dan ubistva Olivera Ivanovića nekoliko televizija su me gostile, jedna od njih ste i vi. I vi ste vodili tu emisiju, da ponovimo, da posjetimo gledalce. Pored ostalog, ja sam tada rekao, po hitnom postupku, istog sekunda, kada je Oliver Ivanović pao ubijen, morali su svi ministri iz te vlade Srbi da podnesu neopozive ostavke do otkrivanja izvršioca i nalogodavca tog zločina. Pa bio on Srbin, bio on Albanac, bio Crnogorac, bilo ko da je. Ne, oni su ostali. Da su tad uradili to, ne bi bili danas u ovoj situaciji. Tada su Albanci videli da se meko nastupa prema njima. A oni su veoma specifični. Kada vide da je neko mekan kao što je ova vlast, oni su nemilosrdni. Ne poznaje niko Albance. Oni vode pregovore sad na način sa našima, oni se igraju sa našima, jer pregovore vode neki ljudi koji su nešto pročitali negde i neki ljudi koji su ubili na stotine i hiljade ljudi. Ne može tu da dođe ni do kakvih rezultata dobrih, pa čak ni za njih. Ako su oni odlučili da takve stave za pregovaračkim stolom, a zašto ne bi neki od nas, pa ako je Ramuš Haradinaj, ako je za njim Srbija raspisala poternicu zbog zločina učinjenim nad Srbima, da preko puta njega sednem ja, na primer, ima ovakvih još, i da se pogledamo nas dvojicu u oči, jer on kaže da sam ja napravio zločin nad Albancima. To bi bio neki pandan. Ili, što bi bilo mnogo pametnije, sve nas koji smo optuženi za bilo koju vrstu zločina nad bilo kojim narodom pohapsiti, da to uradi izvanična vlast u Srbiji, izvanična vlast na prostoru Kosova i Metohije, ali zaista mislim tako, i da se pravi ozbiljni pregovarači poput Radivoja Papovića, poput njihovog ili Vdide, onog mladog dečka, odličan političar, da se ti ljudi koji su čisti dovedu za sto i da se to na neki način reši. Ovako, lopovi i banditi protiv nekih ljudi neupućeni, to može da se, mogu pregovori da se vode do 2150. godine. Nikad neće biti završeni. Jer Ramuš zna da mu nikakva opasnost ne preti od njih. Ramuš zna da je, kao što sam rekao i tada kada je bio uhapšen u Francuskoj, ja sam rekao kod vaše imenjakinje Olivere Miletović, citiram, možda je on otišao, oni su me ugostili da dam svoje mišljenje na to što je on uhapšen u Francuskoj, ja sam tada rekao, pored ostalog, citiram, možda je on otišao po sistemu kamikaze, ako prođe, prođe heroj, ako ne prođe, tu mu je kraj. On je otišao, sve je bilo izrežirano, prošao je, vratio se kao heroj i postavljen je, dobio je mesto premijera. Tako oni rade. Ja to nisam pogodio, ja sam to znao. To je njihov sistem funkcionisanja. Zašto to niko iz aktualne vlasti nije rekao? Zato što ne zna. Vučić da bi mogao prave pregovore da vodi, da bi pregovori bili ozbiljni, sa Anom Brnabić prvo mora da konsultuje
sve relevantne ličnosti sa prostora Kosova i Metohije za koje postoje dokazi da su se dokazali u borbi svakoj pa i ovoj koja se vodi kroz medije za zaštitu prava Srba na prostoru Kosova i Metohije i da pod obavezno nismo mi sa prostora Kosova i Metohije maloumni pa da nam on određuje staratelje pa će Marko da bude taj koji će da bude staratelj, pa će Drecun da bude taj koji će da bude staratelj Srbima na prostoru Kosova. Šta može on da priča o Kosovu? Šta zna on o Kosovu osim onoga što je pročitao po komunističkim knjigama kao mladi komunista? A znamo šta je pisalo po komunističkim knjigama. I mi smo odlučili danas sa Kosova, nema niko da se pobuni i da kaže tim pregovarački mora da vode Srbi koji su rođeni, čiji je otac Đed, Čukum Đed, rođen na prostoru Kosova i Metohije, a ne Drecun kad je na Cetinju, on je Cetinjanin, kad ode u Surdulicu, on je iz Surdulice. Pa nek se dogovori sam sa sobom da znamo odakle je, ko je on. E, dok god takvi vode pregovore, od pregovora nema ništa. Rekao sam Aleksandru Vučiću, najveći problem u njegovom životu će biti to što je pristao na ovaj način da pregovara sa teroristima. Nije znao način pregovaranja sa takvim ljudima, dospio je sad u ozbiljne probleme. Ovo su sad problemi. Hoćete da kažete da pregovore treba obustaviti u potpunosti? Po pregovori ne postoje, oni su obustavljeni. Dobro, sad u ovoj fazi, ali se pregovara već godinama. Ne, nama se naređuje, došao i danas ovaj zlotvor, zlotvor iz Amerike da naredi Aleksandru Vučiću na šta on mora narod da pripremi u budućem periodu. Ajde da ne izvlačimo sad sitna creva ovde pred kamerama. Oni nama samo postavljaju uslove kakvi pregovori, ljudi. Ovi naši su spikeri. Oni kad dođu sa pregovora samo nam kažu šta su tamo čuli od Šiptara. Odnosno od Albanaca, ajde nikako da se naviknem. Ja sam zaista s njima porastao i nije mi problem da ih nazivam tako kako oni žele Albancima, ali ovo je jedna navika, nije zlonamerna, zato im se po treći put izvinjavam večeras. Ali to što se izvinjavam, to ne znači da ću reći da su u pravu. To što se izvinim Ramušu i kažem, ja se izvinjavam, ako sam ga nazvao Šiptarom, on je Albanac, nije to problem, ali on isti onaj Albanac koji je klao i ubijao. E sad ako mu Albanija dozvoljava da on predstavlja ceo albanski narod, kao Albanac, ja ću i dalje nazivati Albancem, ali ako mu Albanija uskrati to pravo da bi zaštitila svoje interese, jer Albanija je ipak država, onda mora Ramuš Haradinaj da razmisli da li je dobro da ulazi u taj rizik da uđe u konflikt sa Albanijom. A ja sad da kažem gledaocima da budu svesni od koga najveća opasnost preti vlastima na prostoru Kosova i Metohije. Pa preti od Albanije, ali ne zato što se ne slažu sa politikom njihovom, nego zato što znaju da ovi naši ako budu pritisnuti po pitanju trgovine organima da bilo šta kažu, oni će na taj način uvesti i Albaniju. Da Albanija ne bi bila uvedena u ilegalnu trgovinu organima, kurtalisat će se njih Albanije na ovaj ili onaj način, najblaži bi bio hapšenje, što ne verujem da će sad u ovom trenutku, pre moguće da ih ugoste sa nekim avionom koji će uzleteti i nikad neće sleteti, ali da će Albanija pristati da nosi taj teret države koja je omogućila teroristima da trguju sa organima otetih civila jedne države, neće, to je sigurno. Što znači, mora da se uozbilji situacija, ne može na teroristu da se šalje dečak koji je došao iz školske klupe, a naši upravo to danas rade. Aleksandru Vučiću nije bitno ko šta može na terenu da uradi. Njemu je bitno da ga slušaju. E, nama na Kosovu nije bitno to što njega slušaju, nego da li oni čuju ono što Srbi sa prostora Kosova i Metohije, da li slušaju Srbe. Meni je to bitno, baš mi briga da slušaju Aleksandra. No, interesuje me. Mene interesuje da li čuju jauk srpskih žena, srpske dece. Kada padne prvi mrak, ne postoji Srbi na prostoru Kosova i Metohije koji se ne pomoli Bogu da zoru dočeka. Pa koga misli on da laže? Ja obećavam Aleksandru Vučiću, od života nema više šta da mi uzme, ja život imam samo. A od života, ako misli da mi ostavi nešto što se zove poslušnik poput Drecuna, pa ja na to neću da pristanem.
ja mogu da pomognem ovoj državi sigurno mnogo više od Drecuna. Ima mnogo boljih od mene koji to mogu. Ali ne na račun Srba koji žive na prostor Kosova i Metohije, ne na račun 3000 majki koji i danas mole Boga. Pazite, majke kidnapovanih Srba danas mole Boga i mole ljude i mole državu, mole izvršioce da im samo vrate posmrtne ostatke. Ni to neće niko da im da. Gde su veliki narodni heroji srpski koji su se okitili odlikovanjima? Ko da ih je Kralj Nikola u onoj seriji odlikovao, pa orden iz geografije da im da? Gde su da kažu šta oni imaju od podataka? Gde je završio jedan Srbin? Albanske službe ćute, engleske službe ćute, nemačke službe ćute, američke službe ćute i turske službe ćute. I ja ih razumem. Organi su išli po tim državama, rođacima nekih velikih bogataša ili ko zna koga. Ali zašto ćute Srbi? Zato što su korumpirani od Šiptara. Neka dođu muškarci, neka dođu pravi oficiri, neka naprave okrugli sto, da ja pozovem pet Srba sa prostora Kosova i Metohije, da se mi pojavimo. Oni nama nek postavljaju koja god hoće pitanja, mi njima samo ona iz njihove branže. Pa da vidimo ko je to izdao na ovim prostorima. A ne da sad ljudi nude zamenu teritorija. A zašto su nas onda lagali od kad, znači, od sredine 90-ih pa do kraja 2000-te, znači, do početka 2000-te godine, oni su nas lagali da moramo da izdržimo i moramo da ostanemo na svojim imanjima, moramo da ostanemo na svojim ognjištima, da bi sačuvali sve to, a oni će kao država da nam pomognu. A kad kažem oni, mislim upravo na ove, jer tada je na vlasti, tada su bili, pa u ratnoj vladi je bio i Šešelj i Vučić i ne znam Toma Nikolić i svi ovi koji danas glume penzionere, svi su oni lagali Srbe sa prostora Kosova i Metohije. Šešelj misli da su mu Srbi sa prostora Kosova i Metohije, Barović advokat, vidi bogati. Srbi tamo treba da krvare, Aleksandar Vučić treba da im priča bajke. Srbi, shvatite, Srpska lista je lista, ali Srpska zemlja je nešto drugo. Ili ćete podržati Srpsku listu ili Srpsku zemlju, braćo Srbi na prostoru Kosova i Metohije, vi birate. Što se mene tiče, moj život kao srpskog borca sa prostora Kosova i Metohije, ne treba mi nikakvo zvanje, ja se zovem Slavko Nikić, moj život mi ne treba. Ako sve vas pobiju, ako Kosovo proglase nezavisnim, ne treba da živim. Znači, morate da shvatite da morate nešto u životu da rizikujete, a ne da poput Srba iz centralne Srbije bezuslovno poltronišete Aleksandru Vučiću koji vas vodi u Enver Hoxhinu Albaniju. Gospodine Nikiću, dakle, koncept Velike Albanije, vi smatrate da će se od tog koncepta odustati i to pre svega od strane Tirane? Neće se odustati, to je dugoročni njihov proces. Nije koncept, ne postoji. 1878. godine, kada je Prizrenska liga proglašena, nije postojao koncept, možda ste me pogrešno razumeli, u kome je jedan deo borbe podrazumevao otimanje organa. Ne, ja samo kažem, Albanija će se odreći terorista koji su na čelu vlasti. Oni će nastaviti... Ali ne ideje. Tako je, ne ideje. Sad smo se razumeli. Da, molim vas, evo, pominjali smo, dakle, način na koji se vode pregovori. Vrlo pogrešan. Pogrešan. Dakle, eto, molim vas još jednom da konkretizujete koji su to konkretni potezi. Šta treba vlada Republike Srbije u ovom trenutku da uradi? Da li da prekine sve pregovore u Briselu, da insistira na vraćanju, dakle, pitanja statusa Kosova, odnosno Južne Srpske pokrajine na Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, da se pozove na rezoluciju 1244. Samo to sam htio da kažem. Samo rezolucija 1244, neka bude rezolucija mogućnost za pauzu. Neka Srbija izgovori tu čarovnu rečenicu rezolucija 1244. I pauza mala. U toj pauzi, kao u svakoj borbi, pa i u ovoj političkoj, da se konsoliduju redovi, da vidimo ako Albanci i dalje pokušavaju da ponižavaju Srbiju kao državu time što šalju Fatmira Limaja za šefa pregovaračkog tima i tako dalje, Srbija mora da zauzme drugi gard. A ono što je pod obavezno,
što Srbija mora po hitnom postupku da uradi, ukoliko ne planira da uvede narod u građanski rat kakav nije viđen na ovim prostorima, mora pod hitno pregovarače Srbe da izabere od Srba sa prostora Kosova i Metohije. I tu se cela filozofija završava. Ako sa Albancima postignu sporazum, Srbi koji su tamo rođeni, čiji su dedovi tamo rođeni, neka to budemo mi koji smo tamo rođeni, a ne da taj sporazum postignu neki koji su predstavljeni da su poslati da nama rešavaju problem i oni predaju Kosovo Albancima i onda su oni i dalje dobri Srbi za ceo svet jer su oni tolerantni, a mi nismo. Ne, oni da bi bili tolerantni, oni neka pokloni Aleksandar Vučić Novi Beograd. Tu živi, to je njegovo mesto rodno. To nek pokloni. Nemoj da poklanja on moju Prištinu. Nemoj da poklanja on Beli Drim. Ako se mi dogovorimo sa Albancima da treba sporazum pod nekim uslovima, mi ćemo sigurno Srbi sa prostora Kosova i Metohije slušati državu Srbiju kao što smo je slušali uvek. A ja sam lično na svojoj koži osetio debelo kako izgleda kad se sluša Aleksandar Vučić 1999. godine. Lično on je insistirao, kao i svi iz tadašnje vlade, i to podržavam, iako sam debelo platio, da svim vojni obveznici mora da se odazovu vojnom pozivu, da se brani država. Pored ostalih i moja malenkost. Za onu borbu koju sam ja pružio tada zajedno sa mojim saborcima, u znak podrške mojoj državi Srbiji, ja sam stavljen na crvenu poternicu i ja do kraja života mogu, ako izađem iz ove države, mogu samo da vidim rešetke. Da, evo, to je sada interesantna tema, svakako smo imali nameru i pre emisije da pomenemo to. Crvena poternica Interpola, kako je došlo do toga i zašto se vi konkretno teretite? Pa ono što sam ja saznao, pazite, ja sam bio jedan period, nisam ja svo vreme rata bio samo pored jezera Gazivode, bio sam ja još na nekoliko mesta, kako je bilo potrebe, koje su potrebe bile tad. E, ali u tom periodu kada sam ja bio pored jezera Gazivode, ko poznaje taj teren, zna da je s druge strane brda preko jezera je Kosovo i tu, znači, tu se ide iz pravca istoka, Đurakovci i tako dalje, nije bitno. Iz pravca tih brda, navodno su, prešli, sada eto, vi čaknu ste temu koju retko ko zna, prešli su, setit ću se, to je to su oni su neki od komandanata Dreničkih jedinica UČK, Ladrovci se prezivaju, da li je Iljas, da li je neki, nije ni bitno, uglavnom, jedan od komandanata pod prezimenom Ladrovci, navodno, sa svojim obezbeđenjem plus njih trojica, ulazi u tu zonu koja je bila pod mojom kontrolom i oni se više nikada nigde nisu pojavili. Navodno, Slavko ih je neđe tamo omlatio i njih nema. Prvo da kažem, ja tamo i nisam poslat bio da čuvam lopove, bandite i teroriste kao što je bio taj Ladrovci, zajedno sa tim obezbeđenjem. Da je Srbija imala sreće, porodica Ladrovci takva kao takva se nikad ne bi ni rodila, tako da ih mnogo ne žalim, baš me briga gde su završili. Ja kažem, ako neko ima materijalni dokaz, dugme od bilo koga od njih da mi pokaže i da ga dovede u vezu sa mnom. Ja sam optužen, pa optužen, nije sporno. Tako da su oni tu priču, a možda su tog Ladrovcija i Šiptari ubili iz ličnih razloga, nije ni bitno, pa sad pokušavaju da to serviraju, da Slavka koji se na ovaj način bori za prava Srba na prostoru Kosova i Metohije na neki način ućutkaju, što su i male šanse, pokušavaju mene da na taj način privedu da završim život u nekoj od njihovih tamnica. Ni to nije nemoguće, jer nije nemoguće da se neki lojalni, po znacima navoda, policajac koji je sebe prepoznao u onim mojim malopređašnjim prozivkama prepozna, pa da uzna ko sve te odradi moje hapšenje i da me prebace Albancima, daće im Hašim Tači, ja znam šta je ponudio Crnogorcima, daće to i njima, ozbiljna je to cifra, platit će oni pošteno i da tamo skončam, nije sporno. Ja sam u nekim godinama gde jedino što ne smem da izgubim, to je ono što sam zaradio do sada, a to je, kako reče Ratko Mladić u jednom trenutku našeg druženja, da nemam pravo da ponos koji sam zaradio braneći Srbe gde god su bili ugroženi, bacim pod noge ili predam
za nekakvu materijalnu, neki materijalni interes, materijalnu dobit, da bi optužio ili lažno nekog Srbina smestio tamo gde mu nije mesto, što nije bilo strano Srbima koji su bili bliski zločinačkom udruženju DOS posle 2000. godine, pa sećamo se onih godina kada je svakodnevno se hvalila vlast kako je uhapsila ovog ili onog Srbina i isporučila Hagu. Dakle, ta crvena poternica Interpola se odnosi konkretno na taj slučaj koji ste sada pomenuli. I na to što sam, znači, evo, Milomir Marić mi je rekao i taj detalj, ja to nisam znao, da Srbi, Albanci njega optužuju, bio je skoro, kad je intervjuisao Ramuša, Albanci njega optužuju što on mene gosti i prestao je da me gosti, znači poslušao ih je. Na njegovo pitanje, kakav je problem što gostim Slavka Nikića, pa kaže, bez znanja Slavka Nikića niko nije mogao da prebegne s Kosova za Crnu Goru pored jezera Gazivode. Evo, ja to potvrđujem i ovde ispred vas. Tako je, ja sam bio poslat, to je bio moj borbeni zadatak, da sprečim teroriste koji su krvavili ruke, ubijajući moj narod, da pobegnu u Crnu Goru, odakle im Milo Đukanović ni tad ni sad nije branio da puškama odu za Albaniju. E, ja sam to odradio, ja ću taj teret nositi, nije sporno. Ja sam i sa srpskim velikanom, sad već pokojnim Omerom Bulatovićem o tome pričao. I on me pitao po tom osnovu. I ja sam sve to priznao, ja priznajem, ja sam to odradio. Kod mene niko nije mogao da ima protekcije. To znaju svi. To znaju i oni koji su bili pod mojom komandom, ali to znaju i oni koji su bili lišeni slobode. Tako da tu nema nikakvog spora. Oni me optužuju, znači, za te dve stvari. Za smrt Ladrovcija i tog obezbeđenja njegovog, i to mi je smešno pravo da vam kažem, to me podseća na ovu braću Bitići, toliko se sekiram i za njih. I za ovo, kako će se sve to skončati, nije ni važno. Meni je bitno da ne bude smrti više na prostoru Kosova i Metohije, pre svega da budem iskren među Srbima, onda ja ne želim smrt ni Albancima. Verujte mi, ja njih ne mrzim. Ali ja nisam dužan da ih toliko volim da opraštam smrt mojih najbližih koje su oni kidnapovali. Znači, ja njih kao narod uvažavam i cenim, poštujem, ali sad brinem samo da se na neki način zaštite Srbi na prostoru Kosova i Metohije. Ja kažem, i to nudim i ovom prilikom, neka neko iz vlasti Kosova izađe, neka kaže javno da neće više nikada zlostavljati Srbe na onaj način koji smo gledali poslednji put Kosovskoj Mitrovici, ili ono kako su hapsili Marka Đurića, a da kao uslov za to traže moju glavu. Ja ću sam da se predam, otiću na Merdare. Otiću, nije problem. Jedan čovek je statistička greška. Ceo narod je nešto što treba štititi. Narod je organizam. Čovek je samo jedan atom u tom organizmu. Ako tako ne gledamo na život, ako uvek smatramo da je naš život najbitniji, najbitniji, a tako radi 90% ljudi danas, ne samo ovde, nego inače na planeti, a pogotovo u Srbiji i na prostoru Kosova i Metohije i Crnoj Gori, Milovoj neću da diskutujem. Znači, svi misle da je najbitnije da imaju oni i njihove porodice, svi ostali nek pomru. Ne mislim da je tako. U prilog tome, ja kažem, neka kažu da će Srbi biti bezbedni, ja ću moju glavu da dam. Nije sporno. Zašto? Pa Srbi su ti bili spremni pod mojom komandom da ginu. Za Srbiju da ginu. Albanci su tukli čoveka sa šajkačom. Na prostoru Kosova i Metohije danas on nosi šajkaču. A Maja Gojković ne dozvoljava Srbinu u sred Beograda da nosi šajkaču u Skupštini. Čemu mi pričamo? Gde je veći teror Srba? Najveći teror Srba trenutno na Balkanu i u Beogradu, pa onda na prostoru Kosova i Metohije. I evo, gospodine Nikiću, dakle, ostalo nam je još nekih nešto manje od 10 minuta do kraja razgovora, a neke otvorene teme, jel? Pre svega, ako možete ukratko, dakle, vaša knjiga, dakle, koautorstvo Slavko Nikić, Momir Lazić, Komandantne ubice, odnosno u podnaslovu Priče iz pakla, je u stvari knjiga u kojoj vi dajete podatke o 156 terorista. Posle, nakon toga je objavio NATO svoj dokument, svoju knjigu u kojoj priča o 126 terorista, dakle Albanaca sa teritorije Južne Srpske pokrajine. I sada, evo recimo, da li vi možete da kažete nešto više o tome,
što je NATO u stvari priznao tih 126 terorista i kako su funkcionisale terorističke jedinice na teritoriji Kosova? Daćete mi tu knjigu. Izvolite. Znači, knjiga gde sam ja autor, Momir Lazić ko autor, govori o 156 albanskih terorista na čijem čelu je Hašim Tači i onda svi redom koji danas jesu na čelu te nepriznate države Kosovo. Šta povezuje sve njih? Sve njih povezuje da niko od njih ne bi mogao da postane ono što je danas ako u svom dvorištu, privatnom posedu, nije imao makar jedan objekat za mučenje, ubijanje i klanje Srba. I to nije moje istraživanje. To je istraživanje svih bezbedonosnih službi toga vremena, države Srbije, i NATO je svojevremeno pokušao da me demantuje tako što su priznali da od 156, 126 jesu teroristi, ali baš svih 156 nisu. Ja garantujem da su svi, ali oni da su mi priznali i za samo 6, ja sam zadovoljan. Ja sam im zahvalan. E, oni su sada objavili knjigu i pazite, zle kobi srpskoga roda. Nije našo za shodno Milovan Drecun da uzme od Stevana Đurovića ovu knjigu, jer je Stevan Đurović svojim potpisom ovde kao neko ko je napisao nekoliko reči o ovoj knjizi i da knjigu Slavka Nikića promoviše u jutarnjem programu, već uzima knjigu NATO pakta sa kartama koje su uzete iz moje knjige, sa imenima i prezimenima ljudi koji su uzeti iz moje knjige, promoviše knjigu NATO pakta o tome kako su funkcionisale, ne znam, Drenička grupa, ne znam, Lapska grupa i tako dalje. Sve je tačno što kaže NATO, s tim što oni kasne iza mene nekih 15 godina. Igrom slučaja i Dick Marty kasni za mnom godinu dana. Sve ono što je Dick Marty pričao, ja sam na kapi Ruske ambasade predao godinu dana ranije. Ne kažem sve, ali veliki deo toga, ali najbitnije, predao sam ono podatke o trgovini organa. U kom pravcu su išle ruske državljanke sa prostora Kosova i Metohije. Tako da, ova knjiga govori o svakom pojedinačno koji je danas, evo tu okrenuli smo, znači evo ga, da vidimo ko je, ovde je Tahir Zemaj, evo, Tahir Zemaj, bivši oficir vojske Jugoslavije, ja ga znam iz vremena kada je bio načelnik teritorijalne odbrane u Prištini, on je imao čin majora, inače tada sam bio deo ekipe koji ga je lišio slobode zbog krijumčarenja kokaina svojevremeno. Mađarska je tada pružila jednu određenu pomoć i oni su na prostoru, na teritoriji, u graničnom pojasu sa Mađarskom uhapšeni. Znači, svaki od ovih ima policijski dosije, ne može niko na planeti da demantuje, ali knjigu Slavka Nikića ne sme niko iz vlade Aleksandra Vučića da uzme, da pročita pa da kaže to nije tačno ili to je tačno. Morao je da čeka 15 godina Drecun da bi te podatke pokazao, ali kroz knjigu NATO pakta. Ljudi, šta se dešava u ovoj Srbiji, ja ne znam, mi hoćemo da nam brat bude nebrat i obrnuto. To će teško da nam pođe za rukom. Gospodine Nikiću, dakle, Priština nema mogućnost, nema, samim tim što nije članica Interpola, dakle, takva nekakva, nazovi, lažna država Kosovo, nema mogućnost, dakle, nije članica Interpola, nema mogućnost da raspiše međunarodnu poternicu, pogotovo crvena poternica Interpola, već su radi UNMIK. Međutim, i oni praktično treba da imaju nekakve dokaze za tako nešto. Tako je, ali zar je problem da oni isfabrikuju svedoke? Zar je to problem kod njih? To je najmanji problem. Gledali smo kakve laži su iznosili u Hagu protiv predsjednika Miloševića i naniže svih redom. Šajinović nije bitno. Znači, ono što je neophodno UNMIK-u, gde je, po mojim informacijama, ogroman broj njih korumpiran od strane Šiptara, nije nikakav problem da oni sednu da naprave dogovor šta im je potrebno da raspišu za neku crvenu poternicu, to im Albanci iz Kosova obezbede, ovi iskoriste svoju poziciju, raspišu poternicu, unište jednog čoveka, unište njegovu porodicu. Tako se danas ubija
čovek na prostoru Srbije. Sve je skupo osim života. Jedino je život ovde jeftin, što znači dokaz materijalni kada je uveden, odnosno Haški tribunal, ja sam to prvi put, ja nisam stručnjak za to, jer nisam pravnik, ali kada je prvi put u Hagu prezentovano da je svedok isto što i materijalni dokaz, ja sam znao da će to da ide, da to nema kraja lažima. Jer materijalni dokaz je ova knjiga da postoji ovde. E sad, neko veruje vama koji ne vidi ovu knjigu isto koliko i snimku na kome se knjiga vidi. Što znači da je to... Jasno, ali kada već govorite o dokazima, dakle, već smo upoznati sa činjenicom formiranja specijalnog suda za zločine OVK, da. Nismo primetili, da, bilo je nekakvih saslušanja umeđu vremenu, međutim nikakav konkretan proces, makar meni nije poznat da je pokrenut. S druge strane, Kadri Veselji u skupštini, dakle, tih vlasti u Prištini, formalno pokreće zahtev za formiranje Međunarodnog suda za zločine Srba na Kosovu i Metohiji. Šta očekujete? Da li, pre svega, da li će biti formiran? Ja ću da kažem samo ono što sam rekao, kada su Drecun i vlada Republike Srbije podržali i vladu, formiranje vlade Ramuša Haradinaja i podržali formiranje tog suda. Tada kada su se oni radovali, ja sam rekao nemojte da se radujete, jer koliko ja poznajem Albance sa Kosova, oni će taj sud iskoristiti da Albancima izdaju potvrde da su nevini, a izborit će se da u tom sudu sude Srbima. To isto važi i danas. Toliko o tome koliko ja poznajem Albance. To sam rekao tada, a ovi naši su, kad kažem naši, mislim na Drecuna i ostale, oni su meni tada objašnjavali da ja to najbolje ne razumem, jer to je sud samo za Albance. Ja sam rekao, vi ne poznajete Albance, zato tako i pričate. Ispostavilo se da sam apsolutno u pravu, verujte mi, i na moju žalost, sam u pravu, jer ja bih volio da je drugačije. Niko nema odgovornosti u ovoj državi. Znači, nama je, koji smo se borili na prostoru Kosova i Metohije, ostalo je samo da se molimo Bogu i da vidimo koliko će biti Albanci raspoloženi ili ne da podmetnu bilo kome od nas ono što žele. A Srbe treba još jednom podsjetiti. Oni taj sud poistovećuju sa sudom u Hagu. To nema veze sa Haškim sudom. To mora da znaju građani. To je sud albanski. Oni su u Hagu samo izmešteni radi navodno bezbednog funkcionisanja tog suda i oni su iznajmili prostor tamo gde su, koriste ga kao svaki iznajmljeni prostor, tamo su svi Albanci sa prostora Kosova i Metohije i tamo će se suditi po zakonu države Kosovo. To je važno. Naši misle da će to biti, pa makar kako tako Haški tribunal. Osim što Hag uzima kiriju od njih, nema nikakve druge veze sa Haškim tribunalom. Dakle, niko od ljudi iz OVK koji su učinili zločine neće ni biti osuđen. Mislite da će tako nema biti? Toga ništa. Dobro. Evo, molim vas, samo minut jedan, ako nije, molim vas, problem. S kim bi se na, dakle, u Južnoj Srpskoj pokrajini od Albanaca moglo razgovarati? Dakle, vi pominjete da postoje ljudi koji nisu, dakle, u tim nekakvim mafijaškim krugovima, nisu u tim zločinačkim krugovima, nisu ovi koji su aktuelne vođe Albanaca u Južnoj Srpskoj pokrajini, nego neki korektni ljudi, pošteni ljudi, dakle, ljudi koji su miroljubivi, koji zaista teže dogovoru sa Srbima. Ja bi vrlo nepošten bio prema sebi pre svega, pa onda i svima koji ovo gledaju, kada bih komentarisao na način na koji ste vi pitanje postavili. Znači, zaista, ja poznajem mnogo Albanaca na prostoru Kosova. I koliko sam razumela, veoma poštujete albanski narod. Tako je. Međutim, oni će morati da kazne ljude koji su na čelu ove njihove države, pod znacima navoda, pre svega zbog toga što su im besu zgazili i na taj način uništili mit o poštenim Albancima. Taj mit više ne živi. Da bi se došlo do nekog pregovora koji može da traje, da donese dobro i Albancima i Srbima, niti mogu ovi koje je Aleksandar Vučić postavio da u ime Srba vode pregovore, niti mogu ovi koji u ime Albanaca. Mora da se promeni ekipa i kod njih i kod nas da bi se ti pregovori nastavili. Ako se sa istim ljudima koji su 100 puta pokazali nesposobnost da dođu do nekog rešenja,
bude krenulo u novi neki vremenski period koji će nas koštati života, da bi se pregovori doveli do nekakvog kakvog takvog kraja, ja se plašim tog kraja biće opet na štetu Srba. Gospodine Nikiću, hvala vam. Hvala i vama. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na praćenju. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Horizont događaja. Prijatno večer želim.